Nakon 6 godina postojanja, Udruženje građana Ujedinjene za Lazarevac organizovalo je 20. akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Udruženje građana Ujedinjene za Lazarevac do sada je prikupilo blizu 2500 jedinica krvi. Veliki broj članova udruženja i dobrovoljnih davaoca koji su podržali akciju govori o njenoj uspešnosti, ali i upornosti organizatora da uprkos epidemiološkoj situaciji i lošim vremenskim uslovima ispuni svoj cilj. Ovo je 20. jubilarna akcija, znači ukupno je do sad ima preko 2500 jedinica. Ovo je prvi sat davanja, kažem, dobar je odziv. Nadam se da će biti još i veći i bolji, s obzirom treba uzeti i koronu, da je sad i epidemijske mere i sve to, i da je cele prošle nedelje na teritoriji opštine Lazarevac bila svaki dan akcija davanja krvi. Znači, pored toga svega, znači, opet je odziv dobar. A što se tiče samog priznanja, mnogo znači. Znači, ovo priznanje mnogo znači ne meni, ljudima iz udruženja, na kraju i Lazarevcu kao opštini. Znači, ne samo ovo priznanje, nego i Lazarevac, što je dobio kao jedna od najhumanijih opština što se tiče davalaštva krvi. Mi ćemo nastaviti dalje ove akcije, znači nećemo stati što se tiče toga. Zadovoljan sam pre svega i hvala ljudima iz instituta što su na ovaj način našli za shodno da dođu ovde kod nas i da uruče to priznanje. Dalje, što se tiče našeg angažovanja, znači imali smo od nove godine nekoliko akcija što se tiče i humanitarne aktivnosti. U ovo vreme, znači, teško je to izvodljivo što se, već da ne ponavljam, korone tiče, ali smo uspevali nešto. Vidit ćemo za dalje kako sve bude ovo vreme dozvoljavalo, tako ćemo i mi raditi isto. Tako kažem i hvala gospodinu Serafimoviću isto na uručenom priznanju, i ovo priznanje kao u ime predsjednika udruženja, znači to ljudi koji daju, znači nisu ni svi članovi udruženja, naravno, koji daju. Hvala svim ljudima iz Lazarevca, ne samo što ovde daju, nego što su u celom, znači krv dosta, znači iz ovog iskustva, sad što znam koliko ljudi se javlja, koliko ljudi za potrebe velike su, i nema tu dana da neko ne zove za nekog, i tako da su ljudi iz instituta veoma predusetljivi što se tiče toga i na neki način izlaze u susret, da kažem, i nama i svima u Lazarevcu, i znaju da cene, hoću da kažem, to što je veliki broj davalaca u Lazarevcu. Krug humanosti se širi, pa tako i hostel Milenium vam je izašao u susret i deo akcije se organizuju njihovi. Zahvalnost pre svega Aleksandru Radovanoviću što nam je ovaj put izašao u susret. Vremenski uslovi ne idu na ruku, pa eto, prostorije su potrebne za pregled tamo. Krug humanosti se širi, to ste lepo rekli, znači ne samo to, nas prati dosta ljudi u Lazarevcu. Kad kažem prati, ne prati preko mreža društvenih, nego prati nas u svakoj akciji. Znači, nijedna akcija ne bi uspela bez tog kruga ljudi. Znači, ovo su akcije koje su prevazišle davno razmere udruženja, i meni je drago da oni to prepoznaju i da znaju da udruženje radi sve to na dobrobit sviju, kažem, nas i Lazarevca, i da Lazarevac predstavljamo i prezentujemo najbolje mogućem svetlu. Znači, što se tiče i davanja krvi, skupljanja pomoći, ja više ne znam, i opremanja biblioteka, i poseta manastirima, i poseta ustanovama sa decom sa smetnjama u razvoju. Kažem, toliko toga je bilo i tribina, ali lepo kažete, prati nas ovaj grad, prate nas ljudi. Evo, ovog trenutka vidite sami da su donose tu ljudi, da li su to čepovi, da li je to ovo, donose ideje, donose sve. I sve više ljudi dolazi da se učlane. To ne samo sad, mi smo u prethodnom periodu, baš dosta ljudi dolazi, izrazilo je želju. Tako da sam, ja radujem lično, zbog toga sam zadovoljan. I hvala i vašoj medijskoj kući što je doprinela tome. Da nije vas, ne bi se ni za akcije ni znalo. Ne radimo mi to, naravno, zbog nekog samoreklamerstva. Radimo da bi, opet ponavljam, probudili i pobudili ostale. Uvek kažem, primjer jedan, ako posetimo jednu kuću koja je pokrivena najlonom 3 godine i posle reportaže vaše i naše, ona bude pokrivena za 2 dana, znači da smo uspeli. Nekad direktno imamo uspeh, nekad indirektno, nekad taj indirektni je veći, kao što smo imali jednu kuću, porodicu u Bajevcu, gde smo išli, kuća nedovršena, posle su ljudi iz udruženja Srbi za Srbe došli i završili to.
Znači, to su neke indirektne stvari koje su veće na kraju nego ovo naše što je direktno poseta porodici, nošenje hrane, nošenje odeće, to je trenutno, ali neka trajna pitanja se rešavaju na neki drugi način, institucionalno ili u pomoć neki veći organizacija. Znači, mi znamo prilike koliko je naša mera, mi smo je prešli davno, znači, ali prešli smo je davno zahvaljujući ljudima koji su u ovom gradu humani, koji su prepoznali ovaj naš rad i oni nam daju snagu i oni nam jednostavno daju vetar u leđa za sve ovo. Znači, nećemo da budemo jedno, već sam jednom rekao, od 100 udruženja 200 koji ima samo 2-3 člana, potpisi i registraciju u APR-u. Znači, hoćemo da budemo udruženje koje je prepoznato i jeste prepoznato van ovog grada i to su pokazali, znači, što kaže, od Loznice do Valjeva i svugde, znači, i poseta bili, išli smo i u posete i dolazili su i mediji, ne mogu da kažem, i od Večernjih novosti, od Happy-a, Studija B. Nismo mi te nešto posebno ovde to ni naglašavali, ali kažem vam, prati nas ovaj grad i hvala svima. Znači, nijedna akcija ne bi uspela da nije građana Lazarevca, znači nisu oni svi članovi koji dolaze, ni danas nisu članovi i ne moraju da budu članovi, jednostavno važno je da su pokazali humanost. Predstavnici Instituta za transfuziju krvi ovoga puta uručili su Udruženju građana Ujedinjeni za Lazarevac plaketu za izuzetan doprinos razvijanju kulture davanja krvi. Ovo je samo još jedna potvrda uspešne saradnje na zajedničkom cilju, da se obezbede dovoljne količine krvi kao jedinog leka koji nema alternativu. Sve što ste sada rekli je na uobičajenom nivou, da tako kažem, saradnja je izuzetna, kao što je uvek bila. Sam početak akcije nam govori da će i ova akcija da bude uspešna, već se 20 ljudi odazvalo do sada. Udruženje građana je jedan poseban deo. Lazarevac je, kao što znate, dobio... Samo da isključim telefon, izvinjam se. Lazarevac je dobio, kao najuspešnija opština u Republici Srbije, je dobio priznanje od instituta, zasluženo zaista, čitava opština, ljudi, humanisti, velikog srca, i veliko hvala od instituta i od mene za sve ono što pružaju. A kao poseban deo svega toga se ističe ovo druženje ovde gde radimo akcije. Sjajna atmosfera, sjajni ljudi koji uvek daju sve od sebe u svakom trenutku da ovo pored onog samog davanja bude, da se ljudi osjećaju prijatno u svakom trenutku, od trenutka kada dođu na akciju do trenutka kada odu posle. Puno požrtvovanih ljudi koji nesebično daju sebe, da kažem, da bi ovo sve bilo na pravi način, i ovo priznanje koje smo danas dodelili je samo jedan logičan sled stvari i rezultat svega toga što se radi. I kao što vidimo, sve u skladu sa epidemiološkim merama, čak je i povećan prostor, kvadratura ta na kojoj se... Jeste, da uvek unapred reagujemo, dogovaramo se, prilagođavamo se svakoj prilici. Oni prosto, ljudi na osnovu svog iskustva, jer dugo godina već funkcionišu u raznim situacijama, shvataju sve, tako se i ponašaju, tako da, apsolutno, poštuju se sve epidemiološke mere. Cilj nam je da zaštitimo ove ljude koji dolaze, uprkos ovom teškom vremenu, uprkos svemu što nas je snašlo, iskazuju svoju humanost, svoju dobru volju, tako da će i današnja akcija biti onako kako treba da bude. Pored akcije dobrovoljnog davalaštva krvi, Udruženje građana Ujedinjeni za Lazarevac je jedinstveno i po akciji potpisivanja donorskih kartica. Od osnivanja udruženja do danas veliki je broj onih koji su potpisivanjem ove kartice odlučili da u slučaju smrti svoje organe doniraju teško bolesnima kojima je transplantacija neophodna.